Posebna bajka. Zamisli jednu veliku zelenu livadu. Trava je uredno pokošena i na sredini livade stoje dva mala gola, napravljena od kamenja i grančica, a između njih na sredini leži jedna lopta. Okrugla, šarena i malo izlizana od tolikog igranja. To je najlepša lopta na svetu. Tako barem misli Vuk Aki. Mali Vuk Aki je imao 5 godina, kosu raščupanu od trčanja i kolena sa modricama od padanja. Voleo je samo jednu stvar više od svega – fudbal. Svako jutro je ustajao i trčao na livadu. Svako veče je odlazio kući tek kada bi mrak prekrio golove i više ne bi mogao da vidi loptu. Sanjao je jedan jedini san, da jednog dana šutne loptu tako jako i tako lepo da svi zastanu i gledaju. Taj san je bio danas. Šumski turnir se igrao jednom godišnje. Dolazile su ekipe iz cele šume, zečevi koji su brzi kao vetar, čak i veverice koje vešto skaču između igrača. Vuk Aki je bio napadač svoje ekipe. Trener Meda ga je pogledao jutros i rekao: Aki, danas si ti naš najvažniji igrač. Kada dobiješ loptu, šutni. Ne razmišljaj. Aki je slušao i samo klimnuo glavom. Srce mu je jako, jako lupalo u grudima. Danas je moj dan, pomislio je. Utakmica je počela. Vuk Aki je trčao brže nego ikad. Pratio je loptu očima, čekao svoju šansu, skakao, vrteo se i onda u poslednjem minutu lopta je stigla do njega. Samo on i golman. Gol prazan. Šansa savršena. Vuk Aki je zamahnuo nogom najjače što je mogao i u tom trenutku čuo je nešto. Plač. Tih, jedva čujan. Ali on je imao dobre uši. Okrenuo se samo na tren. Pored gola, sklopčan na travi, sedeo je lisac, njegov prijatelj. Držao je nogu i plakao. Pao je i povredio nogu i niko nije primetio jer su svi gledali šta se dešava na terenu. Niko osim Akija. 1 sekunda, gol ili prijatelj, pobjeda ili lisac. Aki je razmišljao. Pustio je loptu da prođe pored njega i potrčao brzo ka svom prijatelju. Druže, jesi li dobro, jesi li dobro? Lisac je polako podigao glavu. Prestao je da plače i osmehnuo se. Noga, jako me boli. Vuk je seo pored njega na travu. Usred utakmice, usred šanse za gol, usred svog najvećeg dana. Daj da vidim. Pomogao mu je da ustane, stavio ruku oko ramena i odveo ga sa terena. Ekipa je izgubila utakmicu. Sutradan, na treningu, Meda trener je prišao Akiju. Aki je čekao, znao je šta dolazi. Propustio je šansu. Izgubili su zbog njega, ali trener nije bio ljut. Seo je pored njega na klupu i dugo ćutao, a zatim rekao: Znaš li, Aki, koliko sam utakmica video u životu? Ne znam, reče mali Vuk. 100. I znaš li šta pamtim? Mali Vuk je podigao glavu i slušao. Pamtim igrače koji su bili veliki, a veliki igrač nije onaj koji da najviše golova.
veliki igrač je onaj koji zna šta je važno, čak i kad lopta čeka. Aki nije ništa rekao. Gledao je u svoje patike izlizane od šutiranja. Ti si juče bio najveći igrač na terenu, rekao je Meda. Samo te niko nije video jer su gledali na pogrešnu stranu. Te večeri Lisac je došao do kuće u kojoj je živeo Vuk Aki. Išao je polako i teško, ali je uspeo. Hvala ti, rekao je. Pa ti si moj prijatelj, odgovori mu Vuk. Ali propustio si gol zbog mene, zašto? Golova će još biti, ali prijatelj je uvek samo jedan. Zagrlili su se i nastavili da pričaju još dugo u noć. Te večeri Vuk Aki je zaspao srećan. Razmišljao je o osmehu svog prijatelja Lisca i osjetio je nešto toplo oko srca i ubrzo zaspao. Sada i ti zatvori oči. Pomisli na svoje prijatelje. Oni su najvredniji poklon koji imaš. Laku noć.